baba. A koja je ovo reka ovdje? Dunav. Či trunje tjebe, koliki je ko more? Ono, tamo je sportski centar, 25. maj. Pa šta ti noćas viješ ovdje po polju? Pa ja tu živim blizu. Ma nemoj. Jo. Protestuješ i ti, a? Moj gospodine, gdje su moji unuci? Tu sam i ja. Pa valjda ti njih treba u životu nečemu da naučiš. Moj život je gotov. A ništa nisam razumela. Ako mogu njima nešto da pomognem? Pa pomažeš im do mojega, da izvinete. Šta je ono tamo, kakva su ono svetla tamo preko? Zemun, ono je Vojvodina. Noću se čuju Slavuji, čako dan. Joj, vi bi ogračići da proživite mjesec dana ko mene na selu. Bili biste srećni što vas bijemo. Vidi ove lepote, vidi reka kolika, vidi brodovi, vidi tamo struja. Joj, majko. Hoćete malo kolač? Hoću što da neću, pa nisam bolestan. Nije nam lako, Bog. Pa nije nikom lako, kome je lako. Svima nama je teško, svi moramo nešto da radimo. Jest. Ti. Stvarno, šta vuj se čuju od tale? Kažem ja. Kad je moj muž umro, a ja došla ovdje, avgust mjesec bio, a Slavuji do neba se čuju. Jedan zapeo dušu da ispusti to liko je. Znala sam da je to moj ova. Hoće životinje? Hoće. To što životinje može dostati, to ni čovjek ne može da osjeti. Moj pokojni brat i ja varili neko buro nafte. A onda bura eksplodira. Onda ti poklopac njega pravo u glavu. Na mjesto ostane mrtav. Te noći ja čujem. Kod nas u štali njišti i munja hoće da razvali štalu. Ja ti priđem konju, pogledam ga u oči. Ono u oči moga brata Dragana. Dragane, more, sto ti? A meni konj ovako hrima glavom. Nema životinja ti je. Se naša Maja rodila. Eto, ja isto opet dođem ovdje, cetnem. Kad ono, onaj isti Slavuj. Ja. Opet se čuo. I moj ždrebat kad sam moju Anđu krstio. Ma kako hoće da obio sam malter na štali. Ej, ovo. E, moj bato.